treba sve moguće ripera. Znači, i puče mi čekić. Puče mi čekić, ljudi, je. Evo, vidite, imam ovo, kupio sam si novu obleku, razumijete? Novu obleku sam, u stvari, bandite sam neke sredio, pa su mi dali, mislim, dali su mi banditi. Znači, banditi su mi dali obleku, jer sam ih sredio. Znate koliko sam skupio? I, ovo neće pričat sam. Odove teta priča, što već idemo spavat? A zašto ideš spavat? To ti nije dobro. I dobrodošli, dobri ljudi, u još jednu onu dinastiju teški. Desilo se svašta preko noći, jednostavno nije bilo nevreme i... Eto. Ošla krov. Ošla kuća, kragu, evo. Znači, nevjerovatno nevreme je bilo, ljudi, i evo, oštećene kuće, naše ove sibove. Da ćemo sad, ništa, idemo probat popraviti to, evo. Vidi pečuraka, e. Moram prvo pečurke pobrat. Lako za kuću, kuću ćemo riješiti. Ne, šalim se. Ovo su dobre gljive i ostaju samo danas. Tako da ih moram pobrat. I ovo isto. To je bi bilo šteta oko kuće da ih ne poberemo. Evo, ne. Jel su jestive, evo. Znači, možemo ih jest. Tako, ne stik, ovo to. To su ove jesenske gljive, evo. Pa, evo. Evo, sad ću ja njih pobrat, pa ćemo ići. Da ih ne uništim. Ako ih uništim, onda gotovo. E, sad će biti problem. Sad bi ja htio nešto kao da probam zakrpat kuću, ali morat ću je zakrpat jedino sa opet šibama, jer nisam još kamena dovoljno skupio, odnosno nisam taj rok skupio da bi išao. E, ovo ludara je. Gdjeva ludara beremo, ljudi, ludara beremo. E, ovo su vrganje, vidi, vrganje imamo. Nice. Vrganje, ljudi. Vrganje. Samo tri komada. Pa dobro, ajde. Šta je, tu je. Uglavnom, idemo to dalje. Evo, ljudi. Znači, šta sad moramo napraviti? Vrlo jednostavno napraviti. Moramo to da idemo jednostavno pokrpat kućicu našu. E. To idemo, samo malo da vidimo, jel imamo čekić, imamo čekić, još uvijek je čekić tu. E, i sad trebamo, šta je, repair, jel? Au, čovječe, šta je ovo? Šta je ovo, treba sve moguće repaira. Znači, i puče mi čekić, ljudi, je. Ništa, moramo novi napraviti, jel? Pa nisam ni krenuo, čovječe, pukao mi čekić. Šta je ovo, ljudi moji? E, sad tu i repair, jel? E, sve ovo što je crveno, jel, to moramo repairat. Wow. Evo ga, dobro, ovo gore. Joj, nemam strav mi treba, dobro. Strav mi treba, evo, ovo smo brzo popravili. Vidimo ovo tu, isto to ide samo sa šibljem. To je okej. Evo, ovo je sve okej. Evo, samo moramo ići. Šta još moramo? Ovaj zid imamo iza. Dobro je ovako da ti to pofarba se sve, da vidiš. U biti di je, šta je. E, sad nemamo stravu, moram ići nabrat malo ove trave. Ovo, u stvari, kako se zove ovaj, slamu, jel? Ne, to sjeno ovo, jel? E, a to vam raste tu uz odmah, evo, tu, hvala Bogu, jel? Hvala Bogu, evo, to je ovaj rid, jel? Rid. I to je baš fin ovak. Jesenska ova, svjetlo-žutkasta boja rida, jel? Tako da znamo da je to slama, inače... Bi ne znam šta uzeo drugo.
možda ribu uzmu. Umjesto ovoga. E, nema veze, pokupit ćemo mi malo toga više, jel? Vidite koliko toga treba brati. Samo vidiš, vidiš, slamu. Ovo nije slamu, kako se to zove, trska, jel tak nešto? Nemam pojma, nešto, nešto u stilu toga, evo imamo 50, tamo do 60, 60. Evo, to je to. I idemo sad baciti to na krov. Idemo baciti na krov to tako da možemo ovaj to, e tu sam vidio neku mrežu, ja morat ću se vratiti po nju. Možda se to može uzeti. E znači, još imamo ovu tu, to i onda smo popravili krov, jel? Jel? Repair. Tako. Evo, 3, 2, 1. Evo ga. Znači, ljudi, popravili smo kućice. Naše, baš fine kućice. Jel? Tako da, šta sad? Moram to, aha. Moram maknuti ovo, jel? Evo ga, kućice ko nove. Ja, sad mi stvarno interesira ovo tamo. Da li je to bila mreža? Jesam ja to dobro vidio ili nisam? E, da vidimo, možda ima tu mrežu. Ko zna? Zanimljete, ko zna? Ko zna? A očigledno da nisam dobro vidio. Jel nema mreže? Ili čekaj da čučim. Ovako da vidim. Nije, nije to mreža. A možda ima tu nešto ispod mosta. Evo vidite, imam ovu kupio sam si novu obleku. Zanimljete? Novu obleku sam, u stvari, bandite sam neke sredio. Pa su mi dali, mislim, dali su mi banditi. Znači, banditi su mi dali obleku jer sam ih sredio. Da. I vidi još ovaj mushroom. Mushroom. Pa nema mi ston kamenja, dosta mi kamenja. E, sad ja bi trebao nešto vidjeti. E, bok ida. Kak si? Šta ima? Ok, here you go. I ništa. Ne znam šta treba od mene. Ne kužim, glup sam. Znači, uglavnom, to je to. Dobro smo to odradili. E, sad trebam vidjeti koja tu da neko... Moram nekakvu niti nekakve naći, jel? E, sad ne znam ko to prodaje te niti tu. Jel, možda ovaj to. E, možda ova ženska prodaje. Nekakve miniti mi trebaju za mrežu. Oj, ova ima samo drek i ovo ostalo. Da, ne znam di da kupim to. Nekakvu, ta niti mi trebaju za mrežu. E sad, ja mislim da je to ova skroz tamo, kak se zove, jel? Lena, nije ni ta. Opa, nešto je trznuo. Znači ima jedna ženska koja prodaje te niti nekakve. E, pa to je Ida. Je. Čekaj, pa je li Ida prodaje nešto isto? Neće mi se spava. Opa. Uglavnom idemo u neko selo, a idemo tu preko u ovo selo skočiti da vidimo da li oni neko prodaje te niti. Da meni trebaju za mrežu, jer moram napraviti mrežu da ribe malo lovimo. Razumijete, malo da idemo u ribolov. Ne znam, da se malo zabavam, treba mi malo, znači, vremena. Ovaj, ali treba bi, znači, već sagraditi svoje selo, ali prvo polako, što je ono, chill, jel? Chill, da bi se mi zurili sad, kad, ono, ne, imamo vremena, kako se veli, dosta, jel? A imam tu još, moram neke taskove odraditi. E, ova nije, ova teta nije, Cibona, ne, kako se ova? Cibora, ha, Cibora, aj dobro, Cibora. Ova je, ovo, kako se ova zove? E, što si mi zatvorila? Aha, ogulita, ništa to. E, ne smijem ljude pljačkat, to sam skužio. Znači, da ne smijem ljude pljačkat, jer onda dobivam te nekakve negativne bodove, katastrofa. Znate koliko sam im skupio? I, ovo neće pričat sam. Doj, teta, priča. Što već idemo spavat? Pa zašto ideš spavat? To ti nije dobro. Znači, ono, kak se kaže? Bog me, idu svi spavat. Nemoj ti još ići spavat. E, frende, jel imaš ti? Hello, traveler. Jel imaš ti? Whatever you need, I've got it.
Joj, nema ni on te nekakve. Pete Green, to je ovaj, samo prodaje ovo, ja. Have a good day. A i tebi isto, friend. E, Jorgenova me treba nešto. Ajde vidim. Hello, Jorgenova, I've been sent bun. Aha, I'm sorry, I'm gone. Are you too? Evo ga, to je nešto smo, nešto riješili, daj dobro. E, ne znam li ova ima mene, te. E, ti, teta, dobro mira. A ništa, ništa, sorry. E, možda ova ima, nemam pojma koji ima. Ajde, ne, ova ima samo bucket, ma joj, daj, friend. See you soon. Pa da, see you soon, e. See you soon, e, možda ova ima, čekaj. Hello. Adelina. Whatever you need, I've got it. Ima tu samo neke, evo, klope ima. Ona prodaje klopu, čeće. Ono, ovaj fast food samo. Goodbye. Ništa, ljudi, ja ću morat skočit u drugo selo, jel? E, kad ja skočim u drugo selo, pa se mi onda vidimo. Evo. I ode ja, evo, ode. O, ljudi, zadesio nas mrak na putu. E, moramo pit vode, je dobro da je vodu si našli. E, tako. Znači, idemo gas doma. Trčimo po šumi, jel? I beremo gljive uz put. Znači, sezona gljiva, ljudi, sezona gljiva. E, još ajde ovu. Tako. Ajde sad bjež dok nas nisu vukovi. Nisu vukovi, ljudi. Imamo još par tu way do doma. Evo ih, znao sam da su tu. Vidi ovo. Šta smo to našli? Iron axe. Oh. Šta je ovo? Tu su banditi bili, ljudi. Bio sam se jedan put njima Jao, vidimo i mesa malo. Bio sam se jedan put s njima onak malo kao, jel? Malo smo se pokefali, ne, kak se to veli, jel? Po domači, ne? Jesam ja njih. Evo, preko brda i dolina, evo, skoro me golub pogodio. E, bježmo doma dok je noć, jel? Evo, znači, jao, tu ću te slijediti, opa. E, tu smo nekako selo, a džaba mi, šta mi znači selo, ja moram doma doći. Kužiš, ja moram doma doći. Tako da, ali već kad smo tu, ajde vidimo šta ima, A nema ništa, tu svi spavaju, ajmo doma, idemo doma. Ajme, koji su to zvukovi, ljudi, usrasam se. Evo, srna, ali pusti srnu, biješ doma spavat, razumiješ, biješ doma, ali vidi gljiva, joj, ajmo još koju uzem. Aj, još jednu, evo jednu u fly, daj, pusti gljive, idemo doma. Znači, baklja, evo, samo još malo gori baklja. Evo, potoka, opa! Bravo, još imamo koliko 700 metara, ovo mi se sve, gore mi se zbago mi se ovo, mislim nije se zbagalo, nego ja hoću samo što prije doma doći, ljudi, prav me, evo zeca, počkaš zeca, je kuća moja. Ajme, koliko imamo još do kuće. Niš, ljudi, vidimo se kad ja dođem kući, ovo predugo traje. I evo nas doma, idemo blizu kuće. E, vidi golub. E, nema me golub plašiti. Evo nas, ljudi. Vidjeli smo daleko puta i sad, evo, više opet dan mi je proguljio. Proguljio mi je dan, a nisam niš sagradio. Ne znam šta bi rekao. Moja kuća se moja slobodica. Malo da ovo stavimo tu, tako da nam gori. Sad baklju možemo i idemo odspavati sutra.
Evo nas. Super. Čili, mili. Da, bili. Jel? Evo ovako, današnji quest je da sagradimo nekakvu kućicu. Ajmo, vidi, gledaj kako se on borio. Vidi, malo razgibavanje. Ne, samo se. Znači, ne to. Idemo ovako. Znači, trebamo sagraditi jednu kućicu koju... čekaj, samo malo, nije ta tu. Samo malo, di je ta kućica? Je li ovdje? Ne, di je? Ovo, jel? To moramo sagraditi, jel? Ne, ili? Uf, sad sam fullo. Što je ovo? Ne, šta kaže? Kaže, hunting lodge. Ha, hunting. Hunting lodge. Jel? Hunting lodge. Hunting, jo, tu ne vidim hunting lodge, da je. Gdje bi to bilo? Da idemo tu. To je storage. Dobro, to je storage. Storage. Ne, tu, ne. Je, evo, li je to to bilo sad? A i ovo je popis sam kliknuo. Čekaj, tu. Ovo je, ali pa to trebamo sagraditi. Da, evo, to trebamo sagraditi. Ovo krivo stišćemo. E, sad da vidimo gdje će nam to dopustiti. E, tu je nešto bilo zeleno. Ovako, na cesti možda, ili tu gore. Ne, e, evo ga ovdje. E, super. E, hunting lodge. Evo, evo, ja bih ga ovako tu bubno, pored ceste fino. E, tako. Znači, sad uzmemo čekić. I treba nam kamena. Dobro. Znači, to moramo danas napraviti. Evo ga, bam, super. Imamo i logove, imamo sve. Ajde, lupa, šta si dao? Nemamo logova više. Ali sva sreća, ono, kak sam rekao, jel? Znači, ne da smo porušali drva, nego smo porušali drva. Vidimo, imamo još koje? Bog me, ću još morati ići rušat. Da, ja mislim da neću imati dovoljno. A, budem, evo, taman za ovo. Okej. Okay. Taman za ovo i, aha, malo ovoga još tu. E, to, ajde, e, možeš ti to. Evo ga, znači, to je hunting lodge. Ali, ljudi, moramo, joj, zeca sam, gledaj, ulovio smo zeca. E, ulovili smo zeca, neka opet bude tu. E, samo malo, sad moramo, moramo si staviti ovu sjekiru, jel nemam više sjekire, pa da, nemam, da. Znači, nemam sjekire, evo, Iron Axe, znači Iron Axe ćemo staviti na 5. Tako, i ajmo, udri, vidi ovo, u 3 koraka, a? Ljudi moji, u 3 koraka ovdje, gledaj ovo drvo. Eto što vam je željezna sjekira. Ovo ćemo drvo ostaviti, a? Ili nećemo, to ću, ne, ma dobra, ne vezi. Znači, ajde, to. E, to, ajde, imamo tu još logova malo, treba će nam još, pazi, a fakat me može drvo pogoditi. Ideš, vidi ovo, šta je ovo, što je ovo bilo, ljudi, je. Znači, još, evo, još ćemo jedno, eto, a baš su velika drva, ali. Joj, evo ga, pogodi me drvo, kvragu, e, dobro, ajde, dobro sam, evo. E, sad opet smo nešto, ne znam šta smo, jel, dobili smo nešto, ne znam. Daj, uzimaj ta drva, nemoj mi gljive, brat. Joj, vidi red. Joj, evo mašina. Evo vrganje, ljudi, vrganje. Ej, šta ja radim? Da, idemo, e. Da, evo, čeće, kupi te drva, idemo raditi. Ja u vrganje E, tako, hajmo dalje. Ovo moramo danas sagraditi. Znači, nema druge. Razumijete? Znači, ovo danas mora biti gotovo. E, znači, sagradit ćemo kućicu. Nekakvu, ali isto ovo, a ne znam kad ću moći ove malo kamenitije kuće raditi. Morat ću izgledati
Znam šta moram, moram ići rudarit moram ići. Ovo znači, ostalo nam još samo krov, jel? Jel, krovište, krov i to sve, evo, ide strau, evo imamo i strau. Plavnati, valjda neće opet biti neka oluja, ono je bilo katastrofa, ljudi je. Uz pol kući sam morao popraviti ponovo. Evo još par zamaha, to. Ovdje isto treba nekako... ne lupat bez veze. Evo još imamo, nemam logova, gdje sam rušio? Znači što, moram još srušiti, evo ima. Je, ima jedan, to, uzmi to, ajde. E, tako, znači zeca smo ulovili, ljudi, zeca imamo u bajbi. Mislim, moš misliti, jel, bajbi. To još malo biće u trbuhu. Jer smo gladni, evo, full smo gladni, ali evo, budemo završili, znači, evo još ovo, evo, još tu, evo, čujte kak mi krul. Pa gdje baš sada mi pukne čekić, pa nemoj mi to raditi. Ja, još imam jedan udarac, katastrofa, Evo, gledaj, dobra, nije, 1, 2, 3, 5. Evo ga, to je to, ljudi. Znači imamo kućicu i sad idemo brzo, idemo si sroštiljati nešto, jel? Idemo si sroštiljati nešto. Evo, jedno meso, može. To, malo da si sroštiljamo i to je to za danas, ljudi. Znači, pojedemo jedno meso i to je to. To je to. Evo, gledaj, John Wayne Jim Jones sa širom, imam ovaj neki, sve imam, ali mi kruli u želucu. Ništa, ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi, nadam se da neće biti nevremena i da nećemo puno pojesti ludih gljiva. Ćao.